idem u treći razred. I sada si nešto radila povodom dana škole, jel tako? Jesi napisala nešto? Ja sam i napisala i nacrtala i posebno sam srećna što sam dobila dve nagrade. Srećna sam zbog svojih drugara što su isto dobili nagrade i trudimo se što više da srećimo našu učiteljicu. Jel bih htjela da mi kažeš šta si napisala, na koju temu? Ja sam napisala na temu Ovo je moja škola. I šta si rekla? Reci nam nešto kratko. Pa, napisala sam da je dan škole veliki praznik, da sve što treba za školu, što više da je... Jel voliš svoju školu? Da. Hvala ti puno i puno uspjeha dalje. Važno.